Jel snimaš? Čekaj, čujem muziku. Dimitrovgrad ili Caribrod. A tek imena ulice na dve ćirilice. Bugari i Srbi, spaja ih tiha legenda da se ovde Bog umorio da bi prvog čoveka šopa stvorio. Ali ne može se gladan kroz legende i istoriju. Zato neka priča počne sa najjače srpske gradske pijace ovog vikenda. U Dimitrovgradu, sportskom centru, uz ukusne stranice Caribrodske sušenice. Poljoprivredno gazdinstvo Vlatković dolazi iz sela Izvor kraj Pirota. Ima dosta izvora, ima jedan mali izvor tamo kod Krivog Vira. Koliko je izvora uopšte u Srbiji, sela koje nosi to ime? Ima ih sigurno puno, ne znam. Niste istraživali, evo, sa čime ste izašli, čime se bavite? Ima slanine, ima domaće kobasica, ima sušenica, ima pečenica, ima čvaraka. Kako radite vi sušenicu, da vidimo, ili sušenicu, šta je sušenica, možete da nam pokažete? To je sušenica i ona se dimi na drva prirodnim putem. Kako izgleda njen proces proizvodnje? Koliko treba da se dimi? 7 dana sa lamurenja, nakon toga ide na rasaljanje i onda ide 7-8 sati u pušnicu. Na bukova drva. Jel ima degustacija? Da, izvojite, možete slobodno. Gde je ovde sušenica? To je sušenica, ovo je domaća kobasica. Znači, sušenica. Kažite mi još, od kog mesa se pravi? Svinjsko. Kog dela svinje? Sušenica je pa razno, tu je pored kičme, ima znači ima pečenica je laskare i imate file, svinjski file dimljeni. Mora biti zrela, krmača, je li tako? Da. Kako dugo se hrani i čime se hrani? Pa prirodnim sastojcima, kukuruz i tako. Evo, kako, inače, koliko godina dolazite i kako vam se čini? Šesta godina je kako učestvujemo i super je, okej. Okay. Jako zanimljivo, puno stranih državljana, oni to vole i tako. Ćete prihodovati danas? Šta vi kažete, koliko može da potpomogne lokalnu ekonomiju ovakva jedna manifestacija? Pa hoće, sigurno, dolazi puno ljudi. Mnogo je autobusa, jeste čuli broj? Preko 50, kažem. Dunja, je li tako ili šljiva? Šta je ovo? Ovo je Dunja. Dunja ide bolje, je li da? E, sad možemo da krenemo u snimanje. Evo da vidimo kakva je šušenica poljoprivrednog gazdinstva Todor iz Pirota. Ja može pro? Može. Vidimo, seckajte da probam. Kako se sprema, pričaj. Joj, to je moj suprug, bolje zna da vam objasni, ali u suštini. Treba da odstoji meso malo 2-3 dana, usoli se so i onda se odstoji 2-3 dana, malo stavi se za šmek ili ukus, beli luk. I onda odstoji 2-3 dana, odnese se na pušnicu i tamo odstoji kad se završi. Vi ste dodali malo belog... Molim? Beli luk ste... Malo ima za ukus, za... Tako je. Za vas? Probajte. Kako dugo vi radite? Pa ne, moj suprug je više iskusniji oko toga, ja sam pomoćnik, mislim. Vi se inače bavite? Radim na pijacu. Kako se čini ova današnja pijaca u Dimitrovgradu? Dobro, prošle godine, preprošle godine. Velika razlika. Što? Manje ljudi nemaju para. I kažete da ovo manje ljudi, pa ovde ne može da se prođe? Ne. Prošle godine više ljudi bilo. Malo je sneg danas pokvario. Najvjerovatnije. Znači, prošle... A Piroćanci i bez belog luka. Znači, ne postoji kod Piroćanaca ništa bez belog luka. I peglana, a i šušenica. Pokušavamo da pronađemo domaćine, gde su njihovi štandovi, uglavnom Piroćanci su tu, možda da pitamo, možemo vas da pitamo, gde su šušenice iz Dimitrovgrada?
Pa ima ih svuda po cijeloj sali. Prvo, dobar dan, nisam rekla. Ima ih svuda po cijeloj sali. Možete tamo ne možemo uopšte da ih pronađemo. Vidimo mnogo gostiju sa strane, iz Leskovca, iz Pirota. Da, ima dosta. To je baš godinama je takav običaj da mi skupimo, kad bude taj dan Šušenice, mi skupimo cijelu Srbiju. Jel da? Kako je vaše ime? Moje ime je Maja. Majo, pa vi ste ovdje promoter. Kako je vam vruće? Danas je hladno, taman vam dobro dođe super, ova zaštita. Super je, baš na ovo hladno vrijeme je super ovdje. E, samo nam pokažite, ako možete, neke domaćine. U prvom redu tamo. U prvom redu. Da, u prvom redu, vidjet ćete, imamo tamo i naš vrtić, imamo tamo i dosta domaćina iz Dimitrovgrada koji u su U prvom zašli. Redu? Da. A u ovom posljednjem su... Pa mislim da ima i ovdje po neku. Ajde, pokušamo da ih pronađemo. Hvala vam puno. Mislim da su skroz tamo prvi red. Prvi red. Znate li neko prezime na koje ćete nas uputiti? Ne, tačno. Dakle ste? Iz Dimitrovgrada. Iz Dimitrovgrada. Dobro, dobro. Evo, pokušavamo da nađemo... Evo, Stojanov, Stojan Stojanov, da li je on odavde ili je iz nekog... Mislim da su odavde. E, ajde, ako su ovi odavde, onda ćemo... Sa njima, ajmo. Izvinite, jeste odavde iz Dimitrovgrada? Yes. E, dobro, je li ovo Šušenica iz Dimitrovgrada isto? Odlično, jao, nikako da nađemo Šušenici, sve Pirođanci. Ovo je vaša manifestacija, a vi ste se sakrili ovde, jedva vas pronađu smo. Pričajte nam malo za ovaj vaš ponos, ovu vašu Šušenicu. Sve od svinje, svinsko meso, slanina to, kobasica isto, sve. Kako je vaša farma? Imate li sirovine? Pa imamo sirovinu dosta. Dosta imamo. Imamo negde oko 30-40 grla. Gde vam je gazdinstvo? Gazdinstvo nemam, ali onaka si čuvam. Znači... Vi radite preradu? Preradu radim. Jel ste baš u Dimitrovgradu ili negde u okolnom naselju? Okolo Dimitrovgrada. Gde ste tačno? Pa, Leskovac. Pa, vi ste iz Leskovca? Ne, ja sam Dimitrovgrađanin. Ali tamo... Tamo je prerad. Tamo preradu pravi. Znači, ovo je već dobar biznis. Ime i hranite da bi ova vaša Šušenica bila ovako ukusna. Žito, ječam. Žitarice. Rep. Sve žitarice, drugo nema ništa. Koliko mora da bude stara svinja krmača da bi ova Šušenica valjala? Za 6 mjeseca znači izlazi 150 do 160 kg. Tovljena svinja. Vidite, znači 6 mjeseca. A koliko dugo sušite? Pa sušimo, znači, jedan dan. Jedan dan je dovoljan? Jedan dan dovoljan. 24 sata sušimo. I šta posle toga? Imali, koliko stoji u salamuri prethodno? 10 dana. Šušenica dosta brzo se proizvodi, ona može da donese brzu paru, jel da? Pa, donosi. Možete zaraditi neki dinar, šta kažete? Pa nadamo se. Majstor je svaka čast. Majstor svog zanata. Znači, samo jedan dan se suši, pa ovo nisam znala. Da. Salamur čini svoje. Na kom dimu, na kom drvetu? Bukovom drvetu. Bukovom drvetu. Bukovo drvo, isključivo, ništa drugo. Također iz Dimitrovgrada, starosedelac, Stojanovi, koliko su na ovom tlu, na ovom prostoru? Pa, od kako znamo za sebe. A i mnogo pre. I mnogo pre, da. Od kad peku rakiju ovako dobro? Pa dobro, pečemo od isto dve, tri pokoljenja, ali ja sam nastavio to da radim, evo, to je to. To je šljiva, dunja? Ne, samo šljiva, ne. Samo šljiva? Samo šljiva, da. Šljiva i... Jabuka, kad se rodila ove godine je slabo. To je prošlogodnišnji rod u stvari, nije ni ove godišnje. Godine, kako je rodila šljiva u vašem kraju? Koliko vam je šljivik? Pa ima stotinak stabala, međutim ove godine nema ništa. Da, to je prošlogodnišnji rod, tako da... Ove godine je slabo rodila? Ne je slabo, kako tako reći, samo za pekmes. Med, ko radi med? Med isto radim, imam to na području Stare planine, gore gornji visok nisu... Kako je ove Staroplanine, je li to selitbeno pčelarstvo ili stacionarno?
relativno malo pčela, imam košnicu oko 20-ak, tako da nema smisla, nema vremena da ih selim. Livatski, Bagremov? Livatski, gori imamo sad. To je gornji visok, tako zvanje. Krivo. Kojim primesama, da li, šta još ima od trava? Pretežno detveline, prirodne trave ima, tako da Livatski med, uopšte to. To je ekološko zdravo mesto, ovde nema industrije, ovde je čisto zdravlje, ali tako, na vašim livadama i na vašim proplancima? U Gornjem Visoku nemamo hemiju, tako reći, uopšte prisutno, imamo samo livade što se kose i to je to. Došla je i Ankica Tošić iz Babušnice, mada do duše nedavno je bila, nema par nedelja u Babušnici. Pre mesec dana otprilike. Burdijada, vaša čuvena, koliko traje godina vaša manifestacija? Naša 11. je po redu bila ove godine. A burda vekovima već postoji? Burda od davnine. Pa pričajte nam, šta je toliko specifično za nju? Pa specifično je to što samo u našem kraju kao može da bude tako, ta čvrstoća, gustina i ta, ne može ovde ni u Pirot, ni u Dimitrovgrad. Jel da? Da, ne može da bude. A ona se ona od surutke pravi, očekaj? Ne od surutke, to je u stvari punomasno ceđeno kiselo mleko. A to je ceđeno kiselo mleko? Da, u prevodu. Znači, mleko se podkiseli, zatim se iscedi i to je taj proizvod. Znači, to je sveža, bez paprike, a ova je, kad se doda paprika i so, ona prevri. Kao i sve ostali drugi mlečni prevri. Paprika u pavlaci. Da, ali s tim što je paprika u pavlaci najvjerojatnije konzervisano, postaje neki ukus, a ova ima malo kiselkast ukus. E, da. Zbog čega je ona zdrava toliko i dobra? Ona je puna sigurno proteina, jel da? Proteina, da. Čime se hrane tamo naše krave, znači to je to. Koliko je vaše gazdinstvo, koliko imate grla? Nemamo mnogo, imamo sad jednu, samo jednu kravu. I tri kozice. I to za svoju potrebu većinom samo radim. Jel sve prerađujete ili dajete i u otkop mleko? Ne dajemo u otkop jer se ne isplati. Da, pa imate od jedne, da, ne isplati. Ne isplata se. Od kad radite preradu? Radim ja od uvek posle majke i bake. To se prenosi sa generacije na generaciju. I kako se čini manifestacija u Dimitrovgradu? Pa lepo je, mislim, ja sam ovde prvi put. Tako reći. Biće dobra prodaja? Pa valjda. Imate dovoljno burde za potražnju ovu današnju? Da, da, evo tu je. Čini mi se da je velika gužva. Mada čujemo neke domaćine da rani... Imamo i sira, imamo i... Što sve, da, što ste sve izgledali? Imamo i meda, imamo 40 košnica, imamo svoj med. Pravo gazdinstvo? Da. Moramo doći onda jednog... Dođite, izvolite, ja vašu emisiju non-stop gledam. Ide posao danas, ne možete dignete glavu od posla. Da, baš je gužva i... Kažu, ranije godine bila mnogo veća gužva. Jeste, sad je vreme malo upropastilo. Da, malo je sneg, iznenadio sneg u novembru. Ali dobro, da kažemo, gazdinstvo je... Poljoprivredno gazdinstvo Dimitrijev. Dimitrijev iz Dimitrovgrada. Je, pa dobro, da li znate, mi smo u velikoj potrazi za domaćinima iz Dimitrovgrada, velika je hala, ali nikako da ih nađemo. Ne znam koliko je izlagača iz samog Dimitrovgrada, znate li vi to? Pa ne znam broj, pošto mi smo tu na ulazu, nisam išla nadalje, tako da... E, dobro, vi ste uzeli dobro mesto, pričajte nam za vašu šušenicu. Ili sušenicu. Mi kažemo šušenica, to je naša tradicija, mi tako spremamo to od starina, to je ostalo od naših predaka. Domaćina, samo jedan dan se suši? Samo jedan dan. Dovoljen je taj jedan dan da se stvori ovako predivan? Jeste, možete da probate. Imate li sirovine, gajite li svinje? Mi da, mi gajimo svinje i to je od naših svinja prerađevine. Mi sve to sami radimo, baš su bukvalno domaći proizvodi. I koliko dana treba da se tovi svinja i koliko treba da bude stara da bi sušenica bila ovako kvalitetna? Mi... I čime se hrani? Hranimo domaćom hranom, kukuruz, pšenica, ječam, negde oko godinu dana da bi sazrelo meso i to je to. Po čemu je specifična? Možda ima ovih proizvoda pečenice, sušenog mesa i na drugim mestima, ali po čemu je specifična ova vaša?
Ja mislim da je zbog ljubavi sa kojom to radimo. A i zbog podneblja, moguće, ipak vi ste ovde neko podneblje koje je ekološko. Zaista nema industrije, nema zagađivača. Pa nemamo puno industrije, je. Jeste, to je dobro za našu okolinu, ali nije dobro za nas ljude. Da, da. Iskreno. Da, ali čime se bave inače ljudi u Dimitrovgradu? Pa većinom, posla negde. Većinom iz Dimitrovgrada idu u Sofiji na posao, zato što nam je to blizu je Sofija. Tako koliko da, je do Sofije? 30 km? Ja mislim da je negde oko 50-60, oko 60 km od prilike, da. Ali to je loše što oni idu u inostranstvo da rade. Moji najomiljeniji suhomesnati proizvod, da se ne naljuti kulen, sremska kobasica i bilo koja kobasicijada, ali stvarno je šušenica nešto spektakularno. I čini mi se i zdravo, nije previše dimljeno, čini mi se da nema primesa previše onih... da je, nije povukla previše te bukovine i svega toga dima, nego je taman onako fino da bude ukusna i da bude zdrava. Da, da. Pripadate šopima, je li tako? Da, da, po govornom dijalektu. Pravite šopsku salatu, svakako, to je nešto najpoznatije što smo čuli o šopima, ali oni imaju zaista specifičnu i kulturu i običaje i tradiciju. Pa svako mesto ima sve nešto svoje specifično. To. Imate vi specifičan jezik, imate li, vaš jezik je sve zanimljiv, da? Jeste, jeste. Ali mislim da je malo nerazumljiv za vas. Ne znam kvo da vi kažem. Hvala. Ne znam šta bi vam rekla. Naplaćujete intervju? E, dobro, ne pitamo za cenu, plaćamo koliko god tražite, jer došli smo u Dimitrovgrad, a nikako, sve su Piroćanci, neki Leskovčani, ne znam. Nema. Ovde što gledate, sve je Dimitrovgrađani. Sve je Dimitrovgrađani. E, pa pričajte nam za vaš ovaj drevni recept predački, koji ovolike ljude dovodi u ovu sportsku halu park. Ovo je zaista nešto spektakularno, jedan suhomesnati proizvod, suši se samo jedan dan. Ne. Ne, ovo što vidite ovde puši se od dve nedelje do mesec dana. Tako? Da. Je to isto šušenica? Jeste šušenica, ali šušenica koja osvaja dve godine prvo mesto. A, tako mi kažete. Čula sam da, znači, domaćinstvo? Petačinska šušenica, gazdinstvo Mitov i Stavrov. Mito? Mitov i Stavrov. Mitov i Stavrov, godinama prvo mesto na Caribrodskoj šušenici. Da. Znači, ne može baš za jedan dan. Mada, mi smo probali, ukusne su i ove koje se suše kraće. Ali ovo niste probali? Ovo nismo probali, probat ćemo, probat će, naravno. Probat će. Pričajte nam malo o vašoj tradiciji, koliko godina, od kad je ova receptura? Receptura je stara. Meni je otac bio kasapin, bavio se stokom, a ovo što radim ja to od baki. Baka je, meni je najslađa šušenica bila kod bake kad odem i kad skinem sa one matine iznad ognjišta, i kad mi je dato, je bilo nešto za mene neprevaziđeno. I moje šušenice se razlikuju od svih šušenica ovde što su izložene. Ja ne znam da li pečenica, ili bilo kako koja pečenica ili eventualno pršuta može da izađe na crtu sušenici, ali ja mislim teško. Ajde da, možda ne možemo da upoređujemo babi i žabe, ali ova šušenica stvarno ovde koju smo probali nekoliko, probat ćemo i vašu, nešto stvarno spektakl. Petačinska, caribrodska, selska šušenica nije čisto meso. I to se uzima od plečke. I to je šareno meso koje ima i slaninice i meso. I to, po tome draž. I to daje specifičnost i ukus sve. Plus toga ja dimim ili na bukvi ili na šljivi. Suva šljiva ili suva bukva. I ovo prilikom soljenja, kad se soli meso kad se soli da se spremi za sušenicu. Zavisi od temperature, spoljne temperature. Nekada nas natera i u par dana to da radimo, nekada bude i po nedelju dana, nekada bude i 12 dana, ali u suštini kad ga solimo stavljam i smeđi šećer. Smeđi šećer? Da. To je jedno tajno. Smeđi šećer je isto konzervans kao što je i sto, i to je prirodan konzervans, nije štetan, a daje nešto što je draž. I taj ukus za pobedu. Po dve svinje čuvamo i ja i oni. Čime se one hrane? Od koje sirovine vi spremate? Vaše proizvode, odakle sirovine?
toga? Naša. Od dve svinje sve ovo? Naša. Svaka vam čast. Koliko možda ova današnja manifestacija može da doprinese lokalnoj ekonomiji? Evo vidimo, zaista je prepuna. Mada kažu mnogi da je ranije godine bilo i mnogo više ljudi, ali čini mi se da je nemoguće. Više ova hala ne može ni da primi. Gledajte, ja sam jedan od onih, da ne kažemo lokal patriota, ali jesam lokal patriota. Petačinska pšenica, Caribrodska pšenica je brend koji treba da se zaštiti. Ne treba nam... Ne treba nam iz Novog Sada, iz Rume, iz Pirota, Mesare da dođu ovde da prodaju pšenicu. Mi smo, prošle godine smo bili 21, sada smo 15. Ne znam šta će da se desi. Smanjuje se broj proizvođača. Evo, mi smo i zaista muku mučili da vas nađemo, jer ima mnogo gostiju sa strane, iz Pirota, Leskovca, iz Babušnice. Ali jedva ne vas nađu smo. Mada ima zaista veliki broj danas izlagača. Jedva nađu smo domaćin. Slažem se da ima izlagača. Znači da ih ima izlagača. Se manje i manje. Da. I treba. Od čega? Ne znam, to treba se pitati organizator. Organizatora pitati. Hoćemo da probamo vašu. Evo sad ćete, izvolite. Au. Ne znam, ovde ne postoji ocena za ovaj ukus. Ne znam, vi ste tu da ocenite. Ovde je glavni, moramo pitamo Stambola Geštamova, on je predsjednik, ili Ivana... Da, pitajte i njih. Oni će odlučiti koja je najbolja. Za kobasicu šta kažete? Mogu da kažem, ceo štan sam prošao. Jedno od boljih. Od boljih. Jedno od najboljih. Od boljih. Za sada nisam konstantno najbolji. Niste sve probali? Nisam sve, ali isključio ovu tanku tražim, jer on mi se posebno dopada. Šušenicu, šta kažete za šušenicu? Uglavnom dobre. Negde su bolje sušene, negde slabije. Po čemu cenite dobru šušenicu? Dobru šušenicu? Da ima svoju tvrdoću i svoj ukus. Znači, ona je mekana, ona nije previše ni tvrda. Ne, da, ne smije biti previše tvrda. Jer mi u Nišu imamo pirotsku trgovinu za meso. Uglavnom tamo i nabavljam. Ovde ima jako, jako dobrih sušenica. Jako, jako dobrih. Na kompletnom delu. Mogu da... Ste mogli da budete i član žirija, čini mi se da ste veliki poznavalac. Čime se vi bavite? Pa, ja sam inženjer saobraćaja. Nebojša Kocić i turistička Leskovca, imate, moglo bi se reći, konkurentsku manifestaciju. S obzirom na broj posetilaca, da li može Caribrodska sušenica ili šušenica da parira roštiljijadi? Kako vam se čini? Meni ovo, ja sam prvi put na moju sreću sada u Dimitrovgradu, ovo je fenomenalno. Ja mogu samo da kažem, imam reči hvale za pre svega mog kolegu koji je, nadam se svojim timom, se najviše potrudili da ovo ovako izgleda. Ovo je stvarno za mene iznenađenje i verujte, ja sam pun impresija. Kada bih upitao, naravno, ne bih upoređivao manifestacije, kod nas se malo više jede, ovde se jede i prodaje, ali kod nas je ono baš samo koncerti, hrana, gastro manifestacije, tako da se razlikuje u tom delu. Međutim, ovo je stvarno fenomenalno napravljeno. Šteta je što je loše vreme. E da, vreme je malo pokvarilo planove organizatorima, ali imaju ovako veliku, ko bi rekao da Dimitrovgrad, inače sportski grad, ima ovako ogromnu sportsku halu. Kako da ne, jeste, ja samo mogu da vam kažem, moj sin igra ovde košarku. Stvarno. Da. Što se tiče same manifestacije, kažem, izuzetno je lepo postavljeno, postavljeni su štandovi, postavljeno baš kako treba. Mi smo se iz turističke organizacije pobrinuli da eto, izađemo u susret sa našim promo materijalima, da pokažemo i to, da prikažemo šta mi radimo i da pozovemo, naravno, da, ali je ono što je posebno nama interesantno da veliki broj ljudi dolazi iz Republike Bugarske, koji su inače i naši gosti na Leskovačkoj roštiljadi, koji u jako velikom broju posećuju naše manifestacije, tako da ja sam imao posebnu želju da i zbog nekih mojih prijatelji koji su bili u Leskovcu dođem ovde, da
eto se sa njima vidim ili ih pozovem da nam dođu ponovo na našu manifestaciju krajem avgusta. A i dosta izlagača iz Leskovca, pretpostavljamo. Ja ću sad obići da vidim koji sve, da li ih ima, sigurno ih ima, ali sam evo upravo sada došao, sad ste me zatekli, tako da moram prvo da vidim. E da, još neke utiske pa ćemo podeliti na kraju. Hvala ti puno. Miroslav Andrejev Čobi iz Dimitrovgrada, odnosno Goindol. Goindol, što je neobično ime sela. Da, u okolini Dimitrovgrada, nešto oko 5 km. Po čemu je poznato selo? Pa... Zaista su toponimi neverovatni, ali sušenica još malo pa nestalo. Gotovo, još ovo i to je to. Pa koliko ste spremili? Nema toga puno, je li? Pa oko 70-80 kg. Pa to je, s obzirom na ovu potražnju, da. Ode za 2 sata. Ima dosta ljudi, posetilaca je mnogo. I ne žale para? Ne žale, da, ide prodaja za sada. Za ovaj ukus izgleda se plaća, ne pitaju za cenu, cene? Ne, ne prave problem za oko cenu. Koliko, kako se kreće cena, od 1,5 pa, do 2 i nešto? Pa od 2 do 2 i po su šušenice, da, da. Osim šušenice, vi se ovde imamo i neku slaninu. Domaću slaninu, domaće kobasice, spržu domaću, rusensko vareno, imamo domaću rakiju, šljivu i to je to. I dunju, boga mi dobro dunju. A šta kažete ovo rusensko vareno? Kako rekao ste? Domaće rusensko vareno. Što, šta je to? To je komadi mesa. Ne, ovo da. To su komadi mesa od svinjskog mesa, komadi kuvani u tegli. Bože, pričajte nam kako se to spremi. Pa to se sprema, znači usoli se meso i... Koje meso? Svinsko. Svinsko meso. Koje deo? Od buta. Znači usoli se i se kuva 3-4 sata, znači u vodi sa teglom. Koliko može da stoji i u kojim prilikama se služi? Od prilike godinu dana može da stoji ako je dobar poklopac i da je dobro vakumirano. I za koje prilike? Da li je to predjelo, glavno jelo, u kojim prilikama? Šta može se koristi uz predjelo uz rakiju. Za neke specijalne prilike, da? Da. Recite vam cenu. Cena je 1000 dinara po tegli. Ajde da vidimo, a u tegli ima koliko grama? Pa tu je oko 600-700 grama mesa. E ovako, domašino, rusensko, vareno, vareno, vareno. To smo mi zbog susednih gosti, tako... A što je ovo belo gore, to je neka masti, ili tako? Da, to je, znači, kad se ukuva ta masti zadnje gore. Znači, to je kao jedan vakum gore koji drži na... Ovo nisam videla nigde, ko još ovo sprema, osim vas? Po okolini Srbije spremaju, mislim, dosta, znači, ali ne znam kako niste videli to. Kako zovu još osim rusensko vareno? Mi ga tako zovemo, znači i mi... Ovo još nismo, ja bar... Pasterizovano, da, mesto. Evo, koliki je vaš tim inače? Evo, predstavite nam vaše kolege. Evo, Aca Ćirić i moj kolega Dejan Veselinov. Svi ste iz... Iz Dimitrovgrada, oni su iz Dimitrovgrada, ja iz Goindola. E, kako vam se čine uopšte ovi dani caribrodske sušenice? Imali dovoljno sušenice? Čujem da se malo smanjuje broj proizvođača. Pa smanjuje se. Zbog čega? Smanjuje. Kako ti to gledate? Ne znam, ne znam. I skuplje je meso i sve i... Da li sve... neke računice matematike tu ima? Sve se gleda u ceni. Šta vi kažete? Slabo je, nema ništa. Kako slabo danas ovakva gužva? Pa da. Ne samo od 1-2 dana u godinu. Jedan dan samo. A gde vi plasirate vaše proizvode? Tu u Dimitrovgradu, većinom. Čekajte, zašto ne izađete negde van, jel vam se to isplati da odete do Beograda, do Niša, nismo, do Pirota? Nismo probali. Pa znate koliko je manifestacija u celoj Srbiji, pa to je... Pa mi isključivo gledamo tu da reklamiramo Dimitrovgrada. Je li vama ovo osnovna delatnost? Ne. Čime se bavite? Ja građevinom, radim građevinom. Vi? Ja sam službenik obezbedjenja u opštini, ali tokom cele zime radimo po nešto, znači uvek imamo po neki proizvod. Ovo je znači, kao dodatni prihod. Kao dodatna delatnost. Da, dodatna delatnost. Jeste osvali neka prva, druga, treća mesta? Ne. Jeste se takmičili? Ne, nismo se takmičili. E pa dobro, možda bi mogli se takmičiti da probamo, mada mislim da skoro možete za probu nije ni ostalo. Rezni. Hajde, da. Lepo smo da danas probali. Preote je da se ne spomene ovaj brend ovog dela Srbije. Leskovački prvenstveno.
U čemu mislite? Pa, sprža, kako je spremate? Kako, to je malo podsjeća na čvarke, da. Ali je nešto sasvim drugačije. To su znači, čvarke kad se stope, odsedi se i posle ovo meso od koske, od ovo se doda i se ponovo ukuva. Da li možete da uporedite, recimo, sremačke čvarke ili bačke čvarke, duvan čvarke i spržu? Tu su velike razlike. Razlike, da, da. Duvan čvarci se rade na drugačiji princip, obični čvarci na drugačiji, ovo je drugačiji. Koliko vi ovo topite? Pa, otprilike 2-3 sata. I napravili ste kompaktno, ovo je maltene kao, kako bih rekla, kao jedna kocka. Da, da, to se lepo ulodne na spreme i se seče kao sir. Kao sir? Da. Sprža kao sir, pa ovo još stvarno svaka čast. Koliko košta kilogram? Kilogram košta 1500 dinara. Pa dobro, vi niste, duvan čvarci su možda malo i skuplji. Oni su skuplji, da. I kako vi objašnjavate to da su čvarci skuplji od mesa? Pa... Ima li tu pameti i logike? Kako kome prođe? Više posla ima oko toga. Više posla ima oko sprže. Rad se naplaćuje. Spremili dobar ceger na točkiće, je li tako? Da, udobno je da nosiš teško. Odakle ste došli? Bugarska? Od Sofija, da. E, pa da, jeste uspeli nešto već da pazarite? Kad ste stigli sad upravo? Da, svičko je mnogo vkusno i mnogo dobre prigotveno. Jel da? Da. Mnogo dobri majsturi ste. Jel da? Na svičko. Jel tako biti? I na muzika, i na hrana, i na svičko. Nema boljih majstora. Nema kad u vas. Kako u Bugarskoj? Ima dobrih majstora i tamo ili ne? Ima, ima veće po izmreka. Hoćete napuniti ovu torbu? A, da li je polna? Da. Polna je? Već je puna. Polna, da. Moj ta do polovina. Daži ima i od A dobro, koliko danas dana treba, koliko danas novca treba za ovaj današnji dan, za budžet, koliko treba da bude veliki? Koliko je to u evrima ili u levima? Dohoda. Koliko evra treba za danas? 100 evra, je li dovoljno? Za kakvo? Za trošak. Ne, malko je 100. Malo je 100 evra? Malko je, da. Znači 200? Može i 500. 500? Pa čekajte, koliko je prosječna plata u Bugarskoj? Srednata se ga kazva će veće... 900 evra. Ako ima 1000 evra, onda možda može da odvoji... A penzija, koliko je prosječna? Penzija je malka. 600, 500, 400, 1200 leva, znači 600 evra. Za Srbiju, Srbija je